Sosno, ne mogu da skrijem oduševljenje ovom izložbom, naprosto Galerija Srbija nas je ovaj put prijatno iznenadila. Ove fotografije odmah kupuju onog ko dođe još s vrata, ono, naprosto vuku te da odmah sve pogledaš. Koliko je danas umetnost vizualna, znači ovo da kažem likovna umetnost pa i fotografija zajedno sa njom postala ono dekorativna, mislim da ima samo taj dekorativni moment. Pa ja sam bio pre 2 godine u Kanadi, mislim da to važi za ceo zapad. Uglavnom se prave dekorativne slike i uopšte dela, umetnička dekorativna. Jer odavno je umetnost postala roba, pogotovo na zapadu, jer na zapadu kad kupujete nešto, to je neka investicija, kad kupujete fotelju, regal, ne znam, bilo šta, znači mora da investirate u svoj stan i treba vam i slika koja je, ajde, na neki način da kažemo da se uklapa u sve to što vi imate kao zamisao. Praktično vi morate da slikom dekorišete stan. Znači, nema da me zamara, nek bude tu dekorativno, krasi mi taj zid, slaže mi se uz nameštaj i da, to je tako. To je ono koliko kažu... Samo nije to lako raditi. Da, koliko kažu kič, ono jednako umetnost sreća. Ali to nije lako raditi, znači, to, ipak to treba nekome da se dopadne i da se slaže s nečim. I onda kao taj umetnički zanos bude od samog starta on usredsređen na to da ali, se to nekome sviđa. Da, ali on opet ima nešto što je umetnost. I on smatra da ima umetničku sliku. I jeste to neka umetnička slika, samo što nije tako dubiozna i tako provokativna i inspirativna kao što su stvarno slike koje su mnogo jače i skuplje i kvalitetnije. Soso, to me sad opet nadovezuje na još jednu, recimo, stvar koja na neki način sad pravi sukobe među, ajde da kažem, fotografima, među umetnicima. To je korišćenje nekih savremenih pomagala. Mislim, u ovom slučaju, što se fotografija tiče, to je Photoshop. Mislim, tvoje neko mišljenje o to? Znate šta, postoje mnogi softveri koji služe za obradu slike. Naravno, slika se uvek obrađivala. Sad imamo mnogo lakše digitalne načine, imamo dobre softvere i možemo da radimo mnogo na neki način brže, prostije, bez škarta. Znači, možemo i odmah da vidimo šta se to dešava i da možemo da ispravimo tu grešku ili da kažemo može još bolje i da stalno da je nekako dorađujemo. Pa ne radi Photoshop sam. Photoshop morate da upotrebite, da znate koji će alat uzmeti, kako da ga upotrebite i kako ćete dobiti nešto, na šta će to na kraju krajeva da liči. Tako je i ranije bilo. Imate vi laboratorije, imate sve mogućnosti, izbor filmova i fotoaparata, papira, ali ne znate šta ćete da dobijete. I sad se ne znam, uvučete sliku u Photoshop, ali šta ćete s njom dalje? Da. Znači morate da znate šta ćete s njom, da ona na kraju krajeva bude jedno delo. Znači, opet dolazimo do toga da je ključni moment taj umetnički zanos. Gospodin Soso, radite kao pedagog sa klincima u Nišu u srednjoj školi i predajete na fakultetu. Zanima me moment kod mladih generacija. Da li naprosto, mislim, oni prate te neke trendove? Da li su zainteresovani? Primetio sam, pošto dugo predajem od 80. godine pa na ovamo, primetio sam da neke stvari što se tiču pismenosti postoje, a neke ne postoje. Znamo da smo svi podrazumeva se da smo pismeni ako znamo da čitamo i da pišemo. Pa su uveli da malo znamo i likovnu kulturu i muzičku. Međutim, šta ćemo sa filmom koji svakodnevno gledam? Niko ništa ne zna o filmu, o filmskom jeziku, kako se gleda, kako da se zaključi nešto. Šta ćemo sa nekim drugim stvarima koje su isto pismenost? Jednačina na koje definiše fotografiju Sosa plus Kiki. Upravo je zadovoljstvo raditi sa Ivanom Hadžizdravkovićem ili poznatijim Sosom. Plod te naše saradnje i druženja je upravo ova izložba i sam naziv izložbe Sosa plus Kiki jednako fotografija. Malo je teško spojiti fotografije dva umetnika. Sosa je radio prirodu, takozvani sendvič u stvari u fotografiji, i spojio je lepotu prirode i lepotu žene, a ja sam pokušao preko lepote prirode da priđem toj njegovoj dvostrukoj lepoti i pored prirode predstavim i neke detalje, odnosno u tim detaljima tražio sam neke elemente i simbole. Vi ste s ovom izložbom ozbiljno uključeni u ovu noć muzeja. Šta ste namerili to? Pored fotografija,
Biće promocija, odnosno premijera, 7 filma. Od koliko sati sve počinje prva projekcija? Prva projekcija filmova biće od 8. Sve ukupno, znači ukupna minutaža tih 7 filmova traje negde oko sat i 30 minuta.